Juče je asfaltiran krak ulice na Senjaku koji vodi ka naselju Totovići u dužini od 270 metara. Za ovu investiciju opština Ivanjica je izdvojila oko 15 miliona dinara, jer je put od velikog značaja za meštane, ali i privrednike koji na ovom potezu imaju svoje firme. Dugo godina se čekao na ovo projekat, prvi je rađen 2014. godine. Imovinski odnosi, kao što je predsjednik napominjao, stvarno nam predstavljaju problem. Ovom prilikom zaista apelujemo na sve građane, gde god nešto radimo, stvarno imaju razumevanje, jer nije lako napraviti neku investiciju. Ako smo neki projekat započeli 2014. 15. i sad to stiglo na finansiranje, znači to ogroman rad i trud, dok mi angažujemo projektante, dok urade sve ono što treba i sve radimo kroz građevinske dozvole i ono što treba papirološki, ova ulica će dobiti upotrebnu dozvolu kao i svi objekti koje radimo poslednjih godina. U okviru ove ulice urađeni su i atmosferska kanalizacija, fekalna već postoji u ovom kraju koju su meštani sami svojevremeno finansirali i ovde smo, prema projektom nije bilo predviđeno javna rasveta, ali smo mi iz naših sredstava dodali taj jedan deo, kako sam napomenuo malo pre, položili smo kablove i uzemljenje za buduću javnu rasvetu i radit ćemo projekat u budućnosti, treba neki desetak svetiljki da to i da osvetimo ovaj deo grada, ali to planiramo budžetom naredne godine, to ne možemo sad. Tako da neki imaju građani razumevanje, ali eto i to smo uspeli da uradimo sad. Da jednostavno sutra ne štetimo taj novi asfalt i tako da. Politika lokalne samouprave je da se što više putnih pravaca asfaltira kako bi se izbegao dugogodišnji trend nasipanja i popravke puteva, za koji se takođe izdvaja novac, a efekat je kratkoročan.